Zdravo svima! Danas pripremamo pileće rolnice iz rerne. Ovdje sam pripremila 3 pileća filea, tačnije pileće grudi, koje ću da isečem na šnicle. Istanjit ćemo najpre pileći file. Posolite, pobiberite ili dodajte malo suvog začina, kao i slatke začinske paprike. Sve da utrljamo, da okrenemo i ponovimo postupak. Možete dodati neki začin za piletinu ili nešto po vašem izboru. Iseckat ćemo malo svežeg peršuna. A naseckat ćemo i 2 čena belog luka. Narendat ćemo zatim malo kačkavalja. Rendat ćemo na sitno rende. 100 do 120 grama sira. Sada ćemo da napravimo jedan dobar i ukusan preliv
tako što ćemo da pomešamo 2 kašike majoneza sa 1 kašičicom senfa. Sada ćemo u jednu činicu da dodamo peršun i polovinu ovog sira. U to ćemo da dodamo i beli luk, pa sve da promešamo. Premazat ćemo sada ove šnicle kombinacijom majoneze i senfa. Pa staviti sir koji smo pomešali sa peršunom i belim lukom. Zatim ćemo jednostavno da uralamo piletinu. Nuljet ćemo pleh, pa poređati rolnice. Premazat ćemo ih zatim ostatkom kombinacije majoneza i senfa, a zatim ih ubaciti u rernu da se peku. 200 stepeni oko 30 minuta ili 40 minuta na 180. Pola sata do 40 minuta je sasvim dovoljno. Izvadit ćemo sada, pošto je ovo pečeno, i dodati ostatak sira preko rolnica. Vratit ćemo u rernu još 5 minuta. I evo, možete posuti sa još malo peršuna i uživati u predivnoj, ukusnoj piletini. Veoma ukusno i sočno, a ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom receptu. Puno vas pozdravljam, ćao! Zdravo svima, danas ću vam pripremiti jedan ukusan ručak sa piletinom iz tiganja. Treba će vam jedne pileće grudi koje ćete da isečete na šnicle. Ne treba da budu nešto preterano tanke, onoliko koliko možete da ih isečete. Nema potrebe da ih istanjite čekićem, već ih odmah posolite. A zatim i pobiberite. Preko svakog komada dodajte pomalo senfa. Pa sve dobro razmažite. Okrenite i ponovite sve i sa druge strane. Najprej posolite, pobiberite, dodajte senf i sve dobro utrljajte. Treba će vam brašno, a kao i uvek najbolje brašno je senčansko, pa ću naravno njega koristiti i ovaj put. U brašno ću dodati malo belog luka u granulama, odnosno u prahu, i sve promešati. Sada ću da uvaljam svaki komad piletine u mešavinu brašna i belog luka, a zatim da ih odlažem sa strane. Ovdje sam pripremila i 2 čena belog luka koje ću naseckati na sitne kockice.
stavite tiganj na ringlu pa dodajte jednu kockicu putera, to je otprilike jedna kašika. A kada se puter otopi i zagreje, stavite piletinu u tiganj. Krčkajte ovo na umerenoj temperaturi dok lepo ne porumeni sa donje strane, a zatim okrenite. Biće vam potrebno nekih 4-5 minuta da lepo porumeni. Dodat ćemo još jednu kockicu putera i otopiti je, pošto želimo da se i donja strana lepo zapeče u puteru. Možete sve ovako da promešate, pa da dodate i beli luk. Beli luk dodajte pred kraj kada se već ispekla piletina, a zatim sve promešajte. Dodat ćemo jednu kašičicu vinskog sirćeta, ja sam dodala bijelo vinsko sirće, može i crveno, pa dodajem 2 kašike soje sosa. Dodat ću sada i jednu kašičicu meda, da sve ovo lepo zasladim. A na kraju ću dodati i oko 4 kašike kečapa. Ovako sada malo uvaljajte piletinu u ovaj sos. Okrenite je. Prodrmajte malo ovako tiganj i možete i da ugasite. Ja ću da nasickam i jedan mladi luk. Pa da pospem preko piletine. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati u ukusu. Jako je ukusna piletina, priprema se jednostavno i brzo. Možete vas poslužiti uz pirinač ili krompir. Puno vas pozdravljam, ćao! Dobar dan i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati rižoto sa piletinom i povrćem. Lagano i ukusno jelo koje uglavnom svi vole, a priprema se jednostavno i brzo. U nastavku pogledajte kako. U šerpicu, dublji tiganj ili vok najpre sipajte malo maslinovog ulja. Kada se ulje zagreje, dodajte oko 40 g putera i pustite da se puter otopi. Ja sam ovdje pripremila jedan sitno naseckan praziluk, a umjesto praziluka možete dodati i jednu sitno naseckanu glavicu crnog luka. Prodesajte luk par minuta na umerenoj temperaturi. U manju šerpicu sipajte vodu i stavite da se kuva. Kada se luk iznistao, dodajte i jednu sitno naseckanu šargarepu. Pa sve to prodesajte par minuta zajedno sa lukom. Posolite i pobiberite, a najbolje je da to uradite po ukusu. Naravno, nemojte preterivati sa solju, pošto ćemo dodati i pileći bujon, a svi znamo da je on dosta slan. Kada su se šargarepa i praziluk prodistali, dodat ćemo piletinu, a ja sam ovdje naseckala 400 g pilećih grudi. Odmah ću dodati i pola šolje graška, kao i pola šolje kukuruza šećerca, pa sve to prodisati zajedno par minuta. Naravno, vi možete kombinovati sa nekim drugim povrćem, a u krajnjem slučaju možete koristiti samo šargarepu. Dodat ću i jedan lovorov list, prodisati sve zajedno par minuta i naliti malo vina.
Vino ću ostaviti ovako da krčka dok sasvim ne ispari. Kada voda provri, u šerpicu dodajte i jednu kocku za supu, odnosno pileći bujen. Dodajte jednu kafenu šoljicu pirinča pa sve promešajte. Dinstite nekih 2-3 minuta uz mešanje, sve zajedno. Pa zatim nalijte pileći bujen i promešajte. Dodat ću 3 čana belog luka koje ću ovako da izmečem. Poklopit ću sve i krčkati dok se pirinač lepo ne skuva. Tačnije dok ne ispari sva tečnost. Na kraju ću naseckati i malo svežeg peršuna. Pa dodati u rižoto. Promešat ću, ali to nije sve. Dodajem i malo narendanog kačkavalja, bilo bi idealno dodati parmezan, ali ukoliko nemate, možete kao i ja da dodate kačkavalj. Ja sam dodala trapist i mogu vam reći da se lepo uklopio u ovu celu kombinaciju. Pogledajte kako se lepo tegli. I eto, rižoto je gotov, vrlo brzo se priprema, a jako je ukusan. Iskreno nadam se da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom jelu, a naravno i u kuvanju. Puno vas pozdravljam, do nekog sledećeg puta, ćao! Ne mogu da vam opišem kako ovo divno miriše. Krompir sam prethodno već oprala i oljuštila i sada ću ga iseckati ovako na sitnije kockice. Ljuštit ćemo i iseckati i šargarepu. Naseckat ću i malo crnog luka za lepši i intenzivni ukus. Treba će mi veći pleh u koji ću sada ubaciti krompir i šargarepu, a zatim dodati i luk. I sve ovako rukama izmešati. Naseckat ću i malo svežeg peršuna. Treba će nam i jedan limun koji ćemo nacediti. Ukusnu marinadu pravimo tako što u jednu činiju dodajem najpre oko 100 ml maslinovog ulja. Umesto maslinovog možete koristiti neko drugo po vašem izboru. Izgnječit ću zatim 2 čena belog luka, a umesto svežeg belog luka naravno uvek možete koristiti i beli luk u prahu. Ja sam želela da ukus bude intenzivniji, pa sam zbog toga odabrala da to bude sveži beli luk. Dodajemo naseckani peršun, kao i sok od pola limuna. Dodajemo biber. Biber dodajte po ukusu, otprilike nešto manje od jedne kašičice. Dodat ću jednu ravnu kašičicu soli, a možete koristiti naravno i vegetu. I dodavati začine po ukusu. I ovde imam ovako neki miks začina za piletinu koji u sebi već sadrži i kari, papriku, origano, crni luk, a vi možete napraviti svoju kombinaciju. Obratite pažnju ukoliko koristite one mikseve začina koji u sebi sadrže so. Dodat ću 2 kašičice, a sve promešati. Ovde sam pripremila piletinu i sada ću je samo ovako iseći ove batake na pola. Krompir sam ipak prebacila u veći pleh jer imam dosta mesa. Ovde imam one batake koje sam ovako presekla i prebacit ću ih. Sada je potrebno da sve prelijemo ovim ukusnim nadevom.
odnosno ovom ukusnom marinadom. Pa rukama da ovako sve utrljamo. I krompir i meso. Veoma jednostavno i brzo za pripremu, a ukus vidjet ćete. Sve ovo ću sada sipati i malo vode, možda jedna ovako kafena šoljica, a zatim ubaciti u rernu. Pečemo na 200 stepeni. Sada ću da napravim i ukusnu salatu od krastavca. Ovo su domaći krastavci koje sam samo oprala. Možete ih onako na rende tanko seći ili ovako. Pravim ovu kombinaciju gde dodajem i malo crnog luka. Nasatkat ću malo svežeg peršuna. Ako imate svežu mirođu, bilo bi super da i nju dodate. Ako nemate, možete koristiti suvu, a možete i da preskočite ako je ne volite. Sok od pola limuna. Dodat ću i 1 čen belog luka. I pošto sada trenutno nemam svežu mirođu, dodat ću 1 kašičicu suve. Dodajem zatim kiselu pavlaku. Umjesto kisele pavlake možete dodati grčki jogurt. Otprilike 4 kašike. 5, eto, neka bude 5 kašika. Kašiku 2 maslinovog ulja, bibera i malo soli po ukusu. Sada je potrebno ovo da promešate i dobro da ohladite. Verujte mi, salata je nešto fenomenalno. Stavit ćemo je u frižider da se lepo ohladi. Ne mogu da vam opišem kako ovo divno miriše. Pekla sam ga nekih sat vremena i 15 minuta, možete naravno i duže. Pogledajte kako se lepo sija. Ne znam da li čujete, korica je fenomenalna, meso se fino raskuvalo, krompir takođe. Možete naravno da ga pečete i duže. Ukus je neverovatan. Šaljite ovaj recept nekome ko voli da jede ovako brza i ukusna jela. A ja vas puno pozdravljam i želim sve najbolje. Zdravo svima! Danas ćemo pripremati brz i ukusan ručak sa makaronama i jogurtom. Za početak je potrebno da naseckate na sitne kockice oko 500 g pilećih grudi. Mnogo mi se dopada ovo jelo zato što se pravi jako brzo, a jako je ukusno. Naseckanu piletinu prebacite u činiju pa dodajte 3 kašike ulja. Ja sam ovoga puta dodala suncokretovo ulje, a možete naravno dodati i maslinovo, bit će još lepše. Dodajte zatim 1 kašičicu suvog začina, kašičicu i po slatke začinske paprike i kašičicu i po belog luka u prahu. Promešajte zatim sve kako bi se začini lepo sjedinili sa mesom. Stavit ćemo na momenat sa strane pa nauljiti posudu za pečenje. Ovo moje je veličine 28 sa 17. Za ovaj recept ću koristiti makarone Centella, koje su inače i postne, pa su odličan izbor za predstojeći post ukoliko postite. Makarone je potrebno jednostavno izručiti u činiju, nema potrebe da ih prethodno skuvate. One će se lepo skuvati u ovoj smesi koju ćemo napraviti. Preko makarona poređajte meso. Naravno možete i sve da izmešate. Narandajte oko 60 g kačkavata. Razbijte 3 jajeta pa ih umutite. U jaja dodajte zatim prethodno narandan kačkavac.
posolite po ukusu, pa sipajte 600 ml jogurta. Sve dobro promešajte kako bi se svi sastojci lepo sjedinili. Prelijte zatim smesu preko mesa. Prekrijte folijom posudu i stavite je u već zagrejanu rernu da se peče na 190 stepeni nekih 25 minuta. Nakon toga skinite foliju pa vratite da se zapeče još nekih 15 do 20 minuta. I eto, za čas posla ručak je gotov. Nema puno petljanci oko njega, a super je ukusan. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj ručak i da ćete mi pisati kada ga budete isprobali. Puno vas pozdravljam i do nekog sljedećeg viđenja. Ćao! Kao što vidite, danas je piletina na meniju, a mogu vam reći da je ovo najsočnija piletina koju sam ikada probala. Svi su se u kući oduševili, tako da ćemo ovo jelo ponavljati baš često. Za početak je potrebno da iseckate ovako na sitne kockice oko 800 grama piletine. Naravno, možda i da smanjite količinu sastojaka ukoliko vam je potrebna manja količina. Iseckano meso ću staviti u posudu, a zatim dodati 3 cela jajeta. Voljela bih da mi napišete odakle gledate ovaj video kako bih mogla da vas pozdravim. Dodat ću malo bibera, a zatim i malo soli, jednu nepunu kašičicu. Iseckat ću zatim i malo peršuna, pa ga dodati u meso. Dodajem zatim i 60 grama majoneza. Inače, ovo nije običan majonez, ovo je onaj majonez sa ukusom slaninice, što je bio pun pogodak. Dodat ću zatim i 60 grama brašna, pa sve promešati. Ali to nije sve, dodat ću još nešto, a verujte mi, toliko je ukusno ovo, znači, verujte mi, kad budete probali, oduševit ćete se i pravit ćete ga sigurno ponovo. Posljednji sastojak koji dodajem jeste i sir, a naravno da ću na ovo sitnije 100 grama sira, koji također dodajem u meso. Na kraju ću sve još jednom dobro da promešam. Naravno, vi možete ovdje da dodate i neki začin po svom ukusu. Meni je ovo bilo sasvim dovoljno, čak šta više bilo je savršeno. Sada je potrebno da dodate malo ulja u tiganj i da sačekate da se ulje zagreje, a zatim da ovako kašikom spuštate u tiganj ovo meso i da pržite. Ovo su kao neki kroketi, odnosno uštipci, ne znam nija kako bih ih nazvala, ali je toliko lepo kada se sve ovo izmeša, ovaj sir, i kada se onako piletina ispeče i pusti svoj šmek, da ne mogu da vam opišem, i čak mi se više dopada nego obične pileće pljeskavice, zato što su komadići onako malčice krupniji.
Pržimo par minuta na umerenoj temperaturi sa jedne, a zatim okrećemo i pržimo i drugu stranu, naravno, kada lepo porumeni. Ako se malčice negde raspadne, nemojte da brinete. Nije ništa strašno, sve će se to pojesti. Vadite na tanjer koji ste obložili papirnim ubrusom. I naravno ponavljate dok ne potrošite svu smesu. I evo pogledajte kako izgleda, divno, miriše savršeno. Mi smo ga poslužili uz pire krompir i uz salatu, a možete naravno po vašem izboru. Pogledajte koliko je sočno. Ako vam se dopada recept, pišite mi obavezno. Puno vas pozdravljam, ćao! Zdravo svima! Danas pripremamo svima omiljenu piletinu u ekstra kremastom sosu od Pavlake. Za početak je potrebno da isečemo pileće grudi. Ovdje sam pripremila oko 500 grama. Isecite ih na tanke šnicle. Kada ste isekli šnicle, najbolje ovako da ih prekrijete najlonom pa da ih istanjite uz pomoć čekića za meso. Ukoliko još uvijek niste zapratili kanal, možete to da učinite klikom na dugme prati. Ja ću ih okrenuti pa ponoviti postupak i sa druge strane, jer želim da one budu fine, meke. Sada ćemo da začinimo šnicle, a ja ću da dodam ovako malo soli. Možete umjesto soli dodati i suvi začin. Dodat ću zatim malo bibera, pa okrenuti šnicle kako bih ih začinila i sa druge strane. Dodajem ponovo malo soli, ali ovoga puta dodajem i karija. Sve ću to ovako da utrljam. Pa da uključim ringlu i stavim ulje da se greje. Sipajte ulje onoliko da prekrije malo dno. Pa kada se zagreje, dodajte šnicle i pržite ih na nekoj umerenoj temperaturi dok lepo ne porumene. Okrenite ih pa ih ispecite i sa druge strane. Dok se peče ova druga strana, ja ću da naseckam jednu glavicu crnog luka. Ne morate seckati baš sitno. Pečeno meso ću zatim da izvadim i da odložim na tanjir. A u tiganj ću da sipam još malo ulja i da dodam jednu malu kockicu putera, odnosno maslaca. Pustit ću ga da se otopi, a zatim dodati luk koji sam prethodno naseckala. Luk je potrebno prodisati nekoliko minuta samo da promeni boju i da omekša. Dodat ću zatim i 3 čena belog luka koji ću izgnječiti. Možete i iseckati naravno na sitne kockice. Beli luk će dati fenomenalan ukus ovom jelu. Promešat ću i zatim odmah dodati oko 250 grama pečuraka. Promešajte pa izdisajte pečurke. Dodat ću zatim i malo svežeg peršuna. Naravno možete dodati suvi peršun kao i začine po vašem ukusu. Dodat ću zatim timijan. Inače ja ove začine kombinujem onako bukvalno svaki put drugačije kako mi se dopadne, ali mislim da je ova varijanta isto jako lepa i ukusna.
Promešat ću zatim sve pa dodati 200 g pavlake za kuvanje. Ukoliko je pavlaka gusta i ukoliko mislite da je nema dovoljno, dolite još malo vode ili još bolje dolite mleka. Sada ću sve da promešam i da dodam malo muskatnog oraščića. On se neće osjetiti toliko, ali se veoma lepo slaže sa pavlakom. Zatim ću da vratim piletinu da se krčka, a dodat ću jedan pileći bujon. Ovo je inače pileći bujon koji sam ja zaledila. Pošto ga ja skuvam i onda ga stavim one kockice za led i tako ga zaledim i onda imam kad god mi je potrebno. Tako da je ovo prirodan, ukoliko nemate možete dodati i kocku za supu ili jednostavno preskočiti taj deo. Inače dodala sam malo vode, a možete kao što rekao dodati i mleko. Pustit ću malo da se ovo krčka par minuta bukvalno i dodati zatim i malo sira. Ne morate, ali mislim da je lepše kada ima i sira jer se onako lepo sve tegli i bude fenomenalnog ukusa. Sir koristite po ukusu koji god imate, koji volite. Ja iskreno ne znam da li je ovo gauda ili tako nešto, nisam sigurna. Inače uz ovo sam skuvala i krompir pa napravila pire. Mislim da se lepo složilo, sve je išlo lepo uz lepu zdravu salatu, a predlažem da možda dodate i malo suvih šljiva, fenomenalno se slažu uz ovu kombinaciju. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept, a ja vas puno pozdravljam i pišite mi kada ga isprobate. Ćao!